U protekle dve nedelje na području opštine Inđija zabeleženo je ukupno 10 havarija na vodovodnoj i kanalizacionoj mreži. Direktor Inđijskog vodovoda Borka Popović obavestila je zamenika predsednika opštine Inđija Sinišu Filipovića da su od tih 10 tri havarije na vodovodnoj mreži bile velike. Borka Popović kaže da su u Inđiji najveći havarije na vodovodnoj mreži bile u Stambenoj 13 i Gorčilovoj ulici, ali su brzom intervencijom dežurne ekipe vodovoda havarije sanirale. U ponedeljak 8. juna pustit će se u rad fabrika vode, jer su stvoreni svi tehnički uslovi za to, rekla je direktor javnog preduzeća vodovod i kanalizacija Borka Popović. Posle izveštaja Inđijskog vodovoda na dnevni red sistema 48 došao je izveštaj direkcije za izgradnju. U protekle dve nedelje stoji izveštaj direkcije, pa vozilo je odnelo ukupno 12 automobila, što je znatno više u odnosu na prethodni period. Zamenik direktora direkcije Milivoje Simić rekao je Siniši Filipoviću da su radnici tog preduzeća angažovani na uređenju raskrsnice kod autobuske stanice kao i na uređenju pešačke staze u Novosadskoj ulici. Na dnevnom redu sistema 48 bio je izveštaj Inđijskog doma zdravlja koji je zameniku Filipoviću predao direktor te ustanove Vasa Petrović. Petrović je tom prilikom rekao da je zabeležen manji broj građana na prolećnom ciklusu bazara zdravlja. Nakon izveštaja javnih preduzeća i doma zdravlja, zamenik predsednika opštine Inđija Siniša Filipović doneo je obavezujuće zaključke. Tako se javno preduzeće vodovod i kanalizacija obavezuje da u roku od 15 dana napravi plan odvođenja atmosferskih voda. Direkcija za izgradnju opštine Inđija se obavezuje da putem medija objasni novu regulaciju saobraćaja koja je počela da se primenjuje. Prema zaključku zamenika predsednika opštine Inđija Siniše Filipovića, opštinska uprava se obavezuje da u roku od 8 dana pripremi informaciju o mreži površinskih voda u gradu. Dom zdravlja Milorad Mika Pavlović je u obavezi da u roku od 15 dana proceni uzroke opadanja interesovanja građana za manifestaciju bazari zdravlja. Naredni sastanak sistema 48 zakazan je za sljedeći petak.